Impe, halo, majmune, gdje si, konjino? Šo, šone, halo? Pa, gdje si, evo me ovdje kod... Evo me, tu sam. Aha, tu si, dobro. Na ulazu, majmune. Pa šta raš, šta si me zvao, šta hoćeš od mene? Oj, svašta do toga se izdešavalo. Šta se izdešavalo? Ljudi! Znači, ne znam odakle da krenem. Pa, od početka, majmune, jedan. Gdje ti uvedi video, lijepo, reci... Ljudi moji, pa šta da uvedem, sam si me rekao da dođem ovdje do tebe i da upalim snimanje. Ajde sad govor, ljudi, dobrodošli u novi video, lajkujte ovaj video odmah na početku, znači ništa me ne interesuje. Želim da vidim na ovom klipu 15.000 lajkova ako želite da nastavimo dalje sa džunglom. Ajde sad pričaj što sme zvao. Sad ovako, ajde prije nego što ti išta pokažem samo ljudima da kažem, svašta toga se izdešavalo i u 5 sati neko čekuju live na trovu, znači... Tako je, tako. Tako da vide šta se sve dalje dešava. Imaćete link dole u deskripciji, braćo moja. Ajmo sad dalje, Impe. Okej, gdje ti meni reci da li ti mene slučajno prankuješ? Pa, zašto da li te prankujem, nekon ta? Pa ne znam, ja sam me prankuo ovih dana. Nisam, budalo jedna, jesam ti ostavio sam poklon, onaj, to je to što sam ti uradio. Ti si mi ostavio poklon. Pa poklon ja u onom paketu, onda jesi uzao. Ja, nisam. Čuj, nis... Dobro, stani, jesi mi ti popravio kuću? Kako kuću? Kuću, moju kuću. Znaš da je bila u haosu. Pa znam da je bio, pa nisam, buraz. Nisi, dobro. Ljudi, vi ste svjedoci da nisam, pa rekao budalete. Sve jasno, sve. Sjećaš se možda slučajno šta smo mi pročitali dole u onoj knjizi prije par dana? Onda kad smo, ja sjećam se. Šta? U stvari ne sjećam se, govori. A znaš da je pisalo što nekao nešto, vraćam se... Jači nego ikad, nešto tako na taj fakt. Aaa, jesti, aj, pa i šta s tim, kakve ja veze imam s tim, ne kontam ništa, Impe. Nije se valjda vratio, jel se vratio? Nije se niko vratio, dobro je, znači i dalje, znam da se niko još nije vratio, mislim, misteriozna osoba se nije vratila u džunglu, ali... Dobro. Dođi dole i sve će biti jasno, a ništa moramo... Pa opet moram parkour imperat. Opet, ja sam jedva izašao, kako ste izašao svega? Šuti šta mi ne govori, Impe, jesi tu pao, jesi živ. Impe. Kad ne pogido konju jedan. Nemoj zezat, Impe, nemoj se zezat, ko brate te molim. Ja moram polako, armor sam ostavio gore u čestu, sve sam ostavio, Impe. Što si ostavio? Pa šut, ništa mi ne govorio, no nisam znao da ćemo mi morat opet da skačimo ovda. Ajde, Impe, ajde polako, Rocky. Ajde, evo, blizu smo. Ajde, sad možemo već iskočiti, ja mislim. Ovamo, tu. Neka, ja neću, ajde polako da se spustim. Sišli? Okej. Jao, Impe, jao. Čekaj, Impatine. Samo da mi vidimo. Šta je? Zar mi nismo prošli put zatvorili vrata, Impatine? Ma joj, ne znam, ja sam možda otvaro, ne znam. Ja. Ne mogu da se sad setim. Dobro, dobro. Nema veze, nije bitno. Evo, ulaz tamo, ajde. Ovde? Ja, tu smo pročitali onu poruku. Uj. Evo, ušao i... Evo, ja sam... sad bi ti sam predložio da pročitaš šta piše. Idi u svoju kuću, tamo te čeka poruka. Eto, vidiš. Kakva poruka, kako sad to, Impe? Ne znam, ja sam mislio da ti nisi slučajno zamijenio knjigu da to piše, ja sam konto ti me prankuješ. Impe, vole, jesi ti lud, znam, pa ljudi, halo, pa braćo, pa nisam ja budala da te prankujem još pogotovo ovdje u ovom dvorcu od misteriozne osobe, kretinu jedan. E, pa sad šone, šta da radimo, znači, bukvalno meni je došla ova poruka, ja sam htio ljudima da pokažem. Jesi bio u kući? Jesam, bio sam. Pa bolje da ti ne pričam. Šta je reći? Pa pokazat ću ti to šta mi piše. Impe, slušaj, ako ovo ispadne da ti mene zapravo prankuješ, ja ću tebe da odrobijam. Sa ovakvim stvarima nemoj da se zezaš. Sa ovakvim, ne znam, imam neki feeling da me mogu možda prankovati. Ajde ovako, Šone, uzmi ovu knjigu, eto uzmi, vidi od koga je, mislim, šta piše. Čekaj. Od koga je? Po kineska slova, Impe. Pa eto, jel te prankujem? Pa ne prankuješ, Impe. Pa... De, ajmo do tvoje kuće da vidimo šta. Ostavi kuking, ostavi. Što, ne smije mi nositi. Ma ostavi, ma nemoj, bolje je da je ne nosimo. Dobro. Ćemo sad da se vratimo, znači. Oj, sad kad vidiš one, ti ćeš da poludiš. Jo, Impe. Šta? Impe, pa prošli put sam se napatio dok sam se popeo do gore, sad moram ponovno. Šta meni pričaš, ja sam se malo prije napatio dok sam video snimao, čovječe, jedno sam se popeo. Samo da šonadin brat ne padne, prošli put sam imao armor, Impe, pa i kad padnem, razumiješ, nijem puno se srca skital. Impe, kako je spao? Impe. Ne znam kako sam pao, ali pas ti da ne padneš, pošto nemaš stvarno armora, ja bar imam. Šuti, sam se na... Jao, Impe, mogu bi ja ovu poginti, Impadine. Mogu bi, a šta? Oj, dobar! Gledaj, slušaj, ako slučajno padneš, gledaj da padneš na ovaj ispod blok neki. Ja, pa gledat ću, Impe, ali šta da radim? Joj, buraz moj, ovaj
skok je zeznut, to je to uspio sam, skok je bio zeznut lagano, lagano, i nije jednostavan ovaj parkour, ni sekundi mogu da će. Ma nije, kao će biti jednostavan, čovječ, ovo je nešto najteže što sad igrao. Šut, joj, Impe, pa sve kontam, rekao, aj blizmo, ono nismo, jao, ovo je bilo zadlak, ovo je bilo zadlak u Impadine, vrate moj. Ali ti je dobar, još nigdje nispao. Šut, ne! Dobro, no. Dobro je, živ sam. Oj, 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 dobro je, dobro je, tu sam ajde, ponovo, čekam, ajde. Oj, dobar, prelazim ovaj sad. Ježak, prelazim. Ne znam gdje sam pao, Impe, sam skač. Samo skači, moj brat. Kako će ovo uzeti? Oj, dobar. Ajde, sam polako, nije toliko teško, ko mislimo. Šuti. Oj, ovaj zeznut skok, dobro. Možete i to, možemo mi to, ajde, Impadine, ajde, skač. Još malo, popijeli smo se. To, evo, ovdje moramo, Impe. Šta je, ja živ? Ja mislio sam da spao majmune jedan. Dobro, ja sam došao što, evo me, tu sam. Šuti, eto ime, ajde. O, evo me, popio sam se. Oj, tu Impe, izašli smo. Oj, čovječe, pa i noć pala, Impadine. Impe, ja Boga molim sam da je prank, znači ako je stvarnost, Impadine. Ako je stvarnost, daj mi reći šta piše u tvojoj kući. Šta piše u tvojoj kući, Impe? Pa sad ćeš da vidiš šta piše. Pa der, govori majmune, ne mogu da dočekam više, halo. Neka, neću ništa, ovaj, sad ćeš ti vidjet lijepo šta piše. Jao, vidi zombija, vidi skeletona, jao, Impe, gađaju me skeletoni, Impadine. Pa trčim, konjino jedan, ne mogu brže da trčim, Impe. Šone, šta je budan? Jesi ti ostavio poklon ovdje i krsku? I krsku, evo ovaj ovdje ispred kući, ovaj vidiš tu. Pa vidio sam, ja sam kontu, ili je misteriozna osoba ili si ti, nema drugo. Pa što bi ti misteriozna osoba ostavljala poklon, molim te? Pa vidjet ćeš šta piše u knjizi, sve će biti jasno zašto sam ja mislio što bi misteriozna osoba ostavljala poklon. Ma ubij ti mene, ja tebe ništa ne kontam, znači ništa te ne kontam, buraz moj, jao, Impe, šta je ovo ovoliko zombija ovdje? Ovdje ima previše viskeleton. Impe, znaš šta ću ja tebi reći, da smo mi velike budale, pa toliko dugo smo u ovoj džungli, još uvijek nismo osvijetlili ovaj naš svijet da nemamo problem sa mobovima. Evo vidiš, a sam ovdje poklon već otvorio, Šone. Jesi otvorio, jesi uzao, pa što nisi uzao ništa? Pa nije mi bilo jasno, vidiš kuće, Šone, pogledaj. Oooo, vidi ovu, Impe. Popravljeno sve, šta je? Ali ja kad sam snimao, kad sam ti ostavljao ovaj poklon, znaš. Ono kamenje nije bilo, ja konto ti popravio, rekao sam sebe, rekao počeo već da popravljaš kuću. Pa ja budalo. Ooo, pa nisam ja izašao odande nikako, sećam se kad smo zajedno bili, kad smo poruku vidjeli. Otad nisi bio u džungu. Nisam izlazio gore, hajmo mi prvo prespavat, Šone, pa ćemo onda gore, može? Ajde, brate mu. Joo, evo ga, svano je novi dan, Impe, gdje si? Joo, šta je ovo, Impe? Pa šta je ovo, Creeper mi pukao, taman htio leći spavat, ja ušao u kuću, Creeper u kući. Jel moguće to, brate moj, da li je to slučajnost ili... Ma nemam pojma kad me ne ubi Creeper konju jedan. Ja ne mogu da vjerujem, gledaj šta je uradio od kuće i moj burazer, čekaj sad. Idemo gore što ne do kuće, ajde samo lagano. Jel tamo to čudo, jel tamo jel? Gore na spratu je ovaj lektern i knjiga, isto dole koji u dvorcu, eto, isto. Isto, identično. Identično, samo što ne piše nešto ko u dvorcu, vidi ovo molim te. Šta je ovo? Pogledaj ti ovo svega. Oj, pa vidi istepenci, stani, jel bilo ovo ovako im? Pa nije baš bilo ovako, ali je bilo slično, uglavnom evo popravljeno je, i drvo vidiš ovaj popravljeno. Oooo, vidi ovo životat. Ja ne mogu da vjerujem je li ovo moguće, ali eto. Kuća je tvoja identična kakva je bila prije, misteriozne osobe. Evo. Gdje je, šta? Impe, nemoj me trolovat majmu neba. Šone, ovdje bilo, 100% ovdje bilo. Bio lektern ovdje, jel? Lektern bilo. Bježi majmune, bježi konjina jedna. Mene je našao prankovat, jel? Stani, Šone, stani. Šta stani? Evo, sad ću ti reći šta je pisalo, znači bukvalno ja došao ovdje i čeka me lektern, tu knjiga, ja pogledam i kao kaže, uspio sam na neki način ti poslati poruku i popraviti kuću svojim magijama, kao, znaš. Ja? Iako je istjeran, ali kaže kao da će pokušati isto tako naći način da se ponovo vrati ovdje. I onda me je pitao da li želim da budem na njegovoj strani, da ili ne. Ništa meni nije jasno, Impe. Pa gdje je taj lektar što ti sad pričao? Halo, ti si mene zbog ovog čuda zvao da ja uđem u svijet. A 100% je bio tu, Šone, drugi nema. Ma Impadine, ja mislim da ti mene troluješ. Ja mislim da ti mene troluješ, pa ja ne mogu da... Čekaj, Impe. Impe. Šta je? A da možda nije poruka u mojoj kući. Pa što bila u tvojoj kući? Pa ne znam, buda leto jedna. Šta ja znam što bila, možda je? Stani. Ako, slušaj.
Jes dobio ti tu stvarno pondu ili se sprdaš, posljednji put te pita. Ozbiljno ti kažem da sam dobio. I šta smo rekao, jesmo odgovorio ili? Ni, rekao sam ne, definitivno ne, odlučio sam ne, odmah sam rekao ne, neću. Dobro, pa ajmo, slušaj, idemo do moje kuće, ajde vam. Ajde vam. Nema nam druge. Idemo odmah do moje kuće, ako ne bude ovamo, to znači im padine da ti mene zajebavaš. Šone, znači da se tako izrazi. Prije 10 minuta je bila poruka, bio lektern, sve bilo, nemoguće da sad nema. Pa... Pa zato odkažem, zato i mislim da je prank. Kontam da me sve laži, znaš da me još čudi. Gdje je Hrskadin majmun? Jaba, gdje je on, šta je s njim čovječe, ne kontam šta se s njim dešava. Nisam ga čuo, dugo niti vidio ovdje u džungli. Slušaj, za sad mi kuća djeluje moja normalno, tako da mojoj ništa nije falilo. Pa nije ni mojoj falilo, ali je popravljena, nema mi logike. Pa sad ćemo vidit, ljudi, moj trenutak istine, impe, tu smo. Ovdje ja. Nema ništa impadine. Nema ništa Boras. Da vidim malo ovdje gore, nema, šta? Ni gore, nema. Pa ne moguće, nema, vidiš. Sve. Impe. Ne kako šone. Impe! Evo ga! Ovdje, čekaj da ti kažem. Čekaj. Imao si lantern. Ma imao ranije, brate moj, ali sam ga poslije sklonio prije kineskog zida, prije nego što smo napravili. Života milog. Ljudi. Šta piše? Ljudi, braću. I jao. I jao, impe, otvori vid. Čekaj. No odluči se da li želiš biti na mojoj strani, da ili ne. Isto ovako je pisalo sam. Lažiš govno, jedno ovo ti mene prankuješ, ovo ti mene prankuješ. Ne prankujem te konju jedno, de, stani, ima jedan način. Kao koji? Od koga je ona knjiga? Ja, ponovo da provjerim, čekaj. Take book. Od koga je? I jao, impe. Šta je? Al, ovdje sad druga slova. Kineska slova, ali druga slova. Ljudi, ovo ako neko može da prevede, neka prevede dole u komentarima, molim vas. Evo vidi, znači druga slova totalno za razliku od onih tamo, u onoj tamo knjizi što je spisalo. Po meni ovo sve isto, kineska slova ko kineska slova. Po kineska slova ko kineska slova, ali ja mislim da je ovo na kraju bilo kraće u onoj knjizi. Ili ja možda tripujem, možda sam ja lud, moj brate. Ne, šta da radimo Šone? Pa šta ja znam ako ti znaš šta mi ja majmune jedan? Ja neću, ja definitivno neću. Neću ni ja, znači nema teoretske šanse. Nek ljudi odluče. Ljudi, pišite nam dole u komentarima šta da radimo. E sad braćo moja, konačno malo i lijepih stvari da vam kažemo. Impadin, Hrskadin i ja smo izbacili naše džungla majice. Pogledajte majice kako izgleda, da, braćo da, moja. Jesu dobre. Pazite ovo legende moje, pa šta da vam pričam kad sve znate. Imajte dole link u deskripciji, drugi ili prvi, vidjet ćemo. Tamo možete da sve naručite. Također imate opciju da platite ono pouzećem, dođu vam na kućnu adresu i platite i to je to. Ne treba vam nikakva karta, uglavnom majica izgleda ovako. Ovako, prebrutalna je, znači imamo tu i Hrskadin, i Impadin, i ja, i duh, i piramida, i sunce, ma bukvalno džungla čitava je na jednom mjestu. Sem Impe, ove nove misteriozne osobe.